Vrać. Ne vidi se. Da. Tri, četiri, sad. Bonjour. Tri. A, meni smeta što se vidi ovaj ring light. Stavi ga desno samo. Anđa. Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u peti od osam challenge-a na našem kanalu. Tako je. U 2024. godini. Pa sam kažem 2023. Bože sve. Za proslavu naših 8 godina postojanja. Hvala na divnim komentarima. Hvala na podršci, na gledanju. Mnogo se radujemo da vam se sviđa ovo što radimo. A danas radimo šta? Danas radimo face touch challenge. Jel se sećate? Ranije obožavala. Jel se sećate? Jao! A s čime ćemo da vežemo oči? Pa nije što će da žmurimo. Ajde. Ali možda ne. Ne, idem ja da donesem. Ajde. Čekajte. I da ću odnesem. Dođi, Banki! Broj! Koliko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, dobro, ne ide nigde, nemoj da lupiš. Stigao sam. Anđela is getting ready to glow. Ajde. Ovo je kao ranije, ja sam uvijek izgovarala imena challenge-a, a ti sam stao. Jer nikad nisam znala engleski. Uglavnom, svaka od nas da ima ovde jednu punu kesu sa strane. Čekaj, da vam pokažem, pošto... Neću da gledam. Moja može. Čekaj, čekaj. Ne, možeš da gledaš, na moj se ništa ne vidi. Ovako, imamo ove kese za prodavnicu, koje smo napunile sa osam različitih stvari. Znači, imam osam ja, osam Anđela i... Sad ćemo vidimo koja će... Fora je da jedna drugoj pipamo... Tim proizvodim, tim stvarima lice i da ova druga pogodi. Samo smemo mi tu razna čula da koristimo i osjet i dodira i mirisa i... Dobro, ali za face. Zimi za mizum! Odmah ja. Zvoli. Ajde, da krenem. Ovako, šta ću prvo? E, ajde ovo ću prvo. Plašim se iskreno. Ne znam šta je pripremila. Si spremna, čekaj da... Yes. Jo, ne znam je govica. Mislim da znam. Yes. Ono što stoji u onaj... vazi, onaj pam pam, kako znam. Da, ovo to... su... Možeš da pogledaš? Ta-da! Plašim se jer sam u fazonu, sećam se ranijih naših videa, challenge-a, izazova. Jao, šta je to tako mekano? Jao, znam. Šta? Jel to ono tvoje za uši što si kupila? Jel ti vidiš? Života mi da ne vidim, nego mi to je palo na pamet. Kako sam provala? Da. Ne znam kako sam provala. Stavit ću to. Čekaj, čekaj. Kako se to otvara? Pa to je... Ovako. Zamislite, Nađa kupio ovo i nije se setila meni da kupio. Nemo da si takva. Dobro, ajde. Sljedeća stvar će biti... Što je to? Jo, Nađa, ne znam. Nešto bockalo. Ajde malo više, neka četkica. Šta? Četkica. Ne. Četka. Ne može, jednom imaš pravo da hvaćaš. Pa nije jednom. Jeste. Dok ne pogodim. Ne može. Pa šta, četka? Nisi pomislila na te. Pa nisam pomislila na tu četku uopće, mislila sam da je ribaća četka, ono za ribanje. A ne. Ali jeste malo liči. Ne liči, nego... Jo, šta je ovo nađe? Pa ima proizvod na njoj. Jo, a... Da to miriše. Lepo miriše. Jo, kako, znaš što to miriše? Ali kad? I ono je berda kjelite, ne znam kako se to zove. K? Hoćemo dalje? Aj, dalje. Evo, ovo nije bilo fair.
Ubola si me. Sad je ovaj rupicu. Gle, napravila mi rupicu, ljudi. Dobro, ajde. Neću želati. Ajde. Šta je to? Ne znam, banana? Ne. Ne znam. Gotovo, ljubo, ne znam što je rekao. Žao. Isto. Da. Ali isto. To jest malo drugače. Ista boja, isto. Nije. Mogu vidjeti? Da. Smiješ. Nemoj. Nemoj bre! Čekaj, samo da, mogu samo, ajde zatvori oči. Gledaj pravo. Kako je osjećaj? Užasan. Ajde sad. E sad. Ovo, ne znam da li bih ja pogodila, iskreno, pogledajte, možda bih. Balon. Kako si pogodila? Ništa dobiš. Prvo što sam čula da je balon. Da, čuje se. Ovo ti balon? Pa iz moje sobe. Ajde, i dalje imaš one balone, odavno. Ne, samo dva mi je ostala. Bože svašta. A vidi kako je ostao cel. Vidim. Kako se ono, Bože? A se ostale sam izbušala. Sve sam mislila da sam ih sve izbušala kad ono je svoja mi dva. Nećemo čuđi. Ok. Next. Joj, ljudi, znate kako sam... Izvini, ja ću da gledam, čekaj. Znate vi kako sam ja pala niz ove stepenici za nas? To je bio haotičan trenutak. Kada ću ćemo drugim? Pa pred slavu u Goranu Granu. A sam ši... Vigno, bacio vigno, bacio se čao. Ajde sad da pogodiš ovo. Ajde. Ljudi, šta vi mislite da li će ona ovo da pogodi? Šta je? Ajde. Tufar? Ne. Ajde uvod. Ajde, voli da pogodiš. Neko peru. Čekaj. Što to smrdi tako? Što je to? Ne smrdi. Anđela! Što mi staviš? Ne miriše taj lepo, majkin? Ne, uopi miriše. Ma ne. Ne. Na neko sreći. Ne, uopi ne. Jo, Bože, što mi radimo, ali ljudi, eto. Ajde za možda muškarice koji ne znaju. Oj, Bože. Uložak dnevni, ali svaki uložak miriše. Kad je čist, normalno, mislim. Ovo je sad četiri, to je li tako? Hoćeš li? Hoću. A nemoj mu da... Izvini. Slabije. Sam je pogoćio. Anđela, ne pipaš me? A, izvini. Moraš ovako da mi... Dobro, ali nemoj da peži luk. Šta je, brate?
Pa beže ruku! To smrdi. A? To smrdi. Anđela, mi stavaš patiku na glavu. Anđela, fuj, jesi mi s time dirala lice? Da, izvini. Daj me i kova patika za posla. Cipela. Kako mi dobro je da je pao na pamet i odmah si pogodila. To boli. Drugo, zamislila sam ja tebi tako. Znam da bi se ja mnogo naljutila. Hvala ti što se nisi naljutila. A žao, sada su mi prljava na moju facu. Pa dobro, nije to prljava, samo je prašnja. Nećemo se svađati s Rđivom. Ako svađat ćemo se posle. Neće. Zaboravit će onda to. Još spavam. Moje sljedeće 4 stvari. Prvo ćemo ovo. Ajde. Prvo ćeš ovo da uradiš. Ajde. A da redi mi glavu tamo? Opet. Anđela, spusti glavu. Pa... Ajde opet. Pa nađa malo više, ne osjećam ništa. Da osjetim ceo objekat na licu. Mislim da je to, znaš ono, za oblikovanje lica. Guaša. Guaša. Yes. Guaša, guaša. Bože, sledeće. Ajde. Pa, stavi to vrat malo. A da, joj, bože. Ljudi, ja kad radim ove challenge, samo malo. Ja kad radim ove challenge, ja se toliko vratim u mojih 16 godina. Tek, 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 nije 16 godina. Tek, tek. A? Ja, to je ono za trljanje temena, jel da? Jel to? Jel? Jest. Znači, koristila si. Da, probala sam. Znala sam da se koristila. Videla se po njemu. Kako se vidi? Da je prljav. Nije bio prljav. Jest, majke mi. Bila je šabona po njemu, ja ga uvek operam. O čaboni, ja sam ga pravila. Pa ne, nego si ga stavljala dole, tamo od... Ne držim ja to dole, ne držim ja to dole. Tu je, tu sam ga ja i našla. Ne laži. Ja sam ga... Ne laži, ja ću... I ja, slagala si. Bilo da ima vode, jebote. Nađela, ovo si ti uradila. Nisam, to je... Nađela, ti se... Kako... Ne vresite vode tu. Ajde dalje. Koliko je još ostalo? Ja imam još dve stvari. Još dve? Da. Spremno. Ajde. Nađe, što se zveš? Odmah krenem da se tresem u sebi. Ajde. Nađe. Ajde na lice. Ajde prvo, malo stavi. Opet me biješ s nečim, ne znam. Pa... Pa stavi mi ovde da osetim. Ja znam. Je li to ono što sam ti kupila? Ona daska. Naravno da znaš kad vidiš. Majke mi ne vidim, evo pogledaj, gde mogu da vidim? Vidiš me. Ne vidim, Nađa ne vidim, evo vidiš, evo malo, oči. Malo tu dole vidiš. Ne, Nađa, evo pogledaj. Vidiš. Pogledaj da ne vidim, ajde pogledaj. Vidiš sve ne. Ne vidim, vidiš. Nađa, to što sam bolje od tebe. Nisi. Ne, nisi bolje. Još mi ti lupaš time da mi razbiješ glavu. Nisam ti jako lupio. Ajde dalje. Daj, baci kosku. Što sam iznao kad me loviš, nemoj je teško, eto. Mislim, znate li kako je to teško? Ajde. Ajde. I posljedna stvar je... Ajde, vidimo. Ajde, opet, na čelo. Pa Nađa ne znam. Pa pogodi. Tuferi? Ne. Šta je? Kak' je tuferi? Ovo bosta mi. Bože, ja to nisam... Gde si? S time si mi radila? Da. Nije se usetila uopšte. Stavi na obraz. Uopšte ne bocka. Ovo je šta? Znaš da sam ja tebi tela jednu tu arbicu, onu sa cirkonjama? Eto, vidiš. Ajde, da vidimo šta ja još imam, pa da vidimo koja je pobedila. Malo duže.
četka je ta Timoring. Da. Eto, pojela se svaka četka. Aj sad. Ovo ne znam, mislim da to je ovo. Malo više. Nemoj mi na usta ništa. Nemoj mi na usta, idem. Pegla. Da, kako ti... Kako si kad sam mi uradila to, osjetila sam je ovako, jer rekao, pegla mi lice. Znaš kako je prijatno, zato što je hladno. Staj mi na čelo. Ne, staj mi na čelo. Znaš kako je dobro. A nemoj da čekaj, čekaj da ispeglam malo facu. Aj dobro, za ti ispeglam. Viš kako ima život i uglove da peglaš? Ko oni za tapkanje onog... Da, da, možeš i ovako. I malo ovako. Znači, to je tako nehigijenski. I maš mi kad treba da stavim na nekoj meti. I je. Dobro, i to si pogledala. Ne znam kako sam to pogledala, majke mi. Imam... Osjetila sam, ovdje mi tačno upalo onako kako treba. I tvoj pokret onaj od peglanja. I poslednja stvar je... Ajde. Nije poslednja, ja mislim da imam još dve. Nije, trebalo bi da poslednja. Ne, još dve. A. Šta da znaš? Jolaj. Na čelo? Na čelo. A čeo, imitiraš svojim prstom? Ne, ne, ne skrozi. Beži ruku! Znači, ne gledaj, neka trak. Neka trak. Kakva trak? Ona moja trak je za kosu. Čekaj. Ne baš. Pogrešila si, ajde. On će da se ogaće. Strašno. Šta ti radiš u videu na mogu da vera? Ja šta radim? Da te potrebim šta... Jimmy si ti mene lupkala po glavi, ajde. O. Šta je? Ajde opet. Pa, pomeri ga više. Bože... To imaš na... Nije to tvoja šna. Ali šna. Ja sam da je šna. Znači, da vidimo ko je pobedio. Ovako, od mojih, ti si pogodila. Ja sam pobedila, sigurno. Ne, ne verujem da ne. Ne, ovo si pogodila. Dobro. Krastavac nisi pogodila. Četku nisi pogodila. Ovo si pogodila, to je dva. Ovo si pogodila tri. Ovo nisi pogodila. Ovo si pogodila četiri. I što sam ti ja još stavila? Šta sam ti još stavila? 1, 3, 4, 5, 6, 7. Pali jedno. Što sam ti još stavila? A, ovo. I to sam pogodila. I to si pogodila. Znači pogodila si 1, 2, 3, 4, 5 si pogodila od 8. A ja? Ovo nisam. Ovo sam pogodila 1. To sam pogodila 2. Nisi pogodila daš na ovo. Jesam. Pogodila sam, Anđela. Dobri, dva. Dva. Tri. Tri. Šta će još imati? Četiri. Šta još? A cipelu nisi pogodila. Dobro. Uložak nisi pogodila. Anđela, ja sam pogodila cipelu. Kako si pogodila cipelu? Jesam. Rećiš da to smrdio tu. A ne, pipaš sa čiznik. Da. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Ovo nisi pogodila. Dobro. I šta još nisi pogodila? Fali jedno. Da, ovo si pogodila. A, ti šest. Jao, ajde, ajde, jao, ne moram tako jako. Treba smo da kažemo kao ona koja pobedi može, ne znam, ovaj drugi da lupiš bar. A zaslužeš za patiku. Ne, šta možemo da uradimo, šta možemo da uradimo? Ništa, molim ti, ništa. Izgled se na film. Ništa, ništa.
Samo možeš da kažeš, Nađa je najbolja sestra na svijetu. Nađa je najbolja sestra na svijetu. Kako za to? Kao govornik neki, znači. A je za lepo to rekao? Jes, imala si mi pokazala frizuru. Nadamo se da vam se ovaj video svidio, ako jeste, vi ga obavezno lajkite, komentarišite i vidimo se u narednom challenge-u. Ćao!